Danas su svršeni osmaci u Srbiji polagali kombinovani test. Prošle godine ovaj test bio najteži, kazali su učenici osnovnih škola u Srbiji. A u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Nišu kombinovani test je polagalo 26 učenika, odnosno izlaznost je bila 100%, kaže direktor ove osnovne škole. Ono što je najbitnije za nas jeste da je izlazno 100%, 26 učenika koliko imamo, 26 je izašlo. Treći dan je kombinovani test, šta da vam kažem, mislim da je, koliko sam ja uspeo da vidim, najbolje su deca uradila i što se tiče bolje i od prvog i od drugog dana. Da li je škola organizovala neke časove da pomogne deci da se bolje pripreme za... Prethodna tri meseca, znači zakon kaže od januara meseca, januaru, februaru, martu i aprilu mi smo imali dodatnu nastavu, pripreme za kombinovani test i svih predmeta srpske, matematika, geografija, istorija, biologija, fizika i hemija. Imali su dodatnu nastavu, deca su se dobro spremila, nadamo se da su dobro uradili. A evo i šta kažu budući srednjoškolci iz ove osnovne škole, dakle koji su to njihovi planovi za budućnost, ali i koje rezultate očekuju iz ovog kombinovanog testa. Upravo je završeni treći test, kako je bilo? Pa bilo je super za pokušaj, ne znam, nisam sigurna da ću da prođem. Zašto? Pa nisam bila sigurna za neka pitanja. Dobro, a kako si spremala? Pa spremala sam se baš dugo i naporno, bila sam uporna i sad ne znam. I šta hoćeš da upišeš? Fizioterapeutski tehničar. Iz matematike je bilo teže, a iz kombinovanog je lakše. Šta planiraš da upišeš? Nikola Tesla. Programaš. Aha, i šta želi, čime želiš da se baviš u životu? Pa da budem programer i da radim na računarima, to jeste. U školu smo se pripremali, nastavnice su nam rekli šta da učimo da bi znali, ali bila je teška matematika i fizika nekome, ko je znao. I čemu se nadaš? Misliš da si dobro prošla? Pa možda jesam, možda i nisam, ne znam. Šta želiš da upišeš? Građevinski tehničar. Zato što znam da crtam lepo. Završi se. Dobro. Dobro. I šta planiraš da pišeš? 12. februara za vozač motornih vozila. Prisutna je tendencija posljednjih godina da ova škola postaje čisto romska škola. Tako je. Nažalost, pokušavamo da se izborimo sa tim, ali prosto tako je kako jeste. Inače, što se tiče upisa i završetka naših osmaka, ja sam ponosna na njih i mogu da kažem da je ovde najveći broj romske dece iz naše škole koji upisuju srednje željene škole i nastavljaju dalje školovanje. A kako je sa upisom u prvi razred, da li ima dovoljni broj učenika? Pa znate kako, mi svake godine imamo na početku mali broj upisanih đaka, ali u toku, znači do 31. avgusta imamo tu neku brojku stvorenu za dva odeljenja. Nažalost, toliko je koliko jeste, mi bi voljeli da budemo, da bude više i ovom prilikom evo ja pozivam svu decu i roditelje da dođu da se upišu u našu školu.